Bebe koje su u oktobru rođene u Beloj Palanci i njihove roditelje obišao je predsednik ove opštine Goran Miljković sa saradnicima i uručio im poklone. Time je nastavljena kampanja ove lokalne samouprave da se novi život rodi. Miljković je najavio da će u narednoj godini umesto do sadašnjih 30.000 svaka porodilja iz Bele Palanke dobiti novčanu pomoć od 50.000 dinara. Dodaje da će sa podelom bebi paketa nastaviti i naredne godine. Kao značajnu podršku mladim bračnim parovima ističe obezbedanje obezbeđivanje socijalne i ekonomske sigurnosti. Najavljuje potpisivanje memoranduma o saradnji sa novim investitorom i otvaranje novih radnih mesta. Miljković kaže da je reč o investitoru u oblasti proizvodnje delova za autoindustriju i da će se investicija realizovati u dve faze. U prvoj fazi će do kraja juna 2020. godine biti zaposleno 100 radnika na Brownfield lokaciji. Druga faza podrazumeva izgradnju fabrike u industrijskoj zoni Murica 1 do kraja 2021. godine i u toj fabrici će biti otvoreno još 400 radnih mesta, rekao je Miljković. Kaže da je opština otkupila nedovršeni objekat u blizini železničke stanice i da se planira gradnja 24 stana koji će biti dati na korišćenje mladim bračnim parovima. Izrada projektno-tehničke dokumentacije za ovaj posao počeće početkom januara. Plan je da se konkuriše za sredstvo iz nacionalnog investicijonog plana Srbije kojim je opredeljeno 10 milijardi evra za narednjih pet godina, kaže Miljković i dodaje da žele da Bela Palanka bude prva opština koja će omogućiti mladima sve uslove i rešavanje njihovog stambenog pitanja.